Brode. I poz ljudi, dobrodošli u moj novi šans. Poz ljudi, ultra s vama, evo nas u novom videu. Znači ljudi, danas se reklamiram na Omega TV, tako ljudi, šta je ovo, sad mi došlo. Ajde, ljudi, lajkite, ako hoćete još ovakvi videa, 20 lajkova, pišite me u komentarima se sviđa ovakvi video. Ne znam da dobro čujete, ali ne znam. Halo. Rotex. Pogledajte moj novi video. Bićam u opisu moj Instagram, tako da vam zapratite. Šta je ovo svima? Nešto mi šteka. Ko je švedska? Zašto ti prilice onako? Halo. Daj stani. Stani. Jebe. Ljudi, reklamiramo se na Omeg. What the fuck? Frizura mi je za 10. Ja debili ti u gaćama koji nemaš. Ja sam znači ovo sivu, ja sam stavio to ovak da se ne vide. Da ne bi neko gledao moj video i tako da ne prijavi na YouTube, tako da sam stavio ovak da sve sivu. E, čuš ti mene. Subscribe se na moj kanal, sve gdje napišem. A dobro, najs. Di si bo sonac. Znači, sam stio njihovo lice, ba. Da se ne vidi zbog njihove, zbog mog YouTube kanala da me ne prijavili. Tako, ako hoćete još ovak video, ostavite like i subscribe. I imam sljedeće video u trgu.